Ćao, ja sam Sunčica, dobrodošli na moj kanal. Jako sam uzbuđena zbog ovog videa, u pitanju je haul, ovakve videa obožavam kod drugih da gledam, tako da volim ja da ih radim. Bila sam u Liliju, ovo je neki, da kažem, kolektiv haul, više puta sam išla, znači nisam samo jedan put, tako da ću da vam pokažem sve što imam. Ovaj Sajos šampon, sada na prvi put sam u ženju na akciji, koštaju 355 dinara, ovaj šampon ima pola litre. Ovaj šampon je ima u sebi keratina, znači tehnologiju koja jačava i poboljšava strukturu kose. Kosa u 5 dimenzija, kako kaže, prva gustina, pod 2 primetno veći volumen, 3 snaga, 4 protiv opadanja kose i aktivna stimulacija. On zaista lepo miriše. I ovo je dobra ponuda, 355 dinara za pola litre. Oni imaju više vrsta na akciji trenutno i mislim i da imaju bazane. Sljedeća stvar je styling cream gel od Nivea, izgleda ovako. On je u broju 3, tačnije, ovo mu je ta neka snaga, snaga kojom učvršćuje vašu kosu. U broju 3. Ovo je zaista fantastična stvar, predivno miriše i imate, neću ga pipam, ali izgleda ovako. Ja ovo koristim, mislim, od svog 8. razreda, samo ovo. Ovo je zaista ko ima one baby dlake i želi da ih smiri, ne koristim ga naravno svakodnevno, ovo koristi i moj Ivan. Ne koristim ga svakodnevno, ali hoću da vam kažem da je ovo zaista super stvar za smirivanje tih baby dlačica i ukoliko želite da je to vam kosa, da je malo kao dovedete u red. Ovo je odlična stvar i za nekog ko ima kratku kosu, ja kad sam imala kratku kosu koristila sam ovo. Ovo ima 150 ml i zaista traje 100 godina, sigurno jednom godišnje, ja mislim da kupim ovo. Ali miris mu je fantastičan i onako imate utisak kao da je vosak i krema u jednom, ne znam da objasnim, a ovo je kao navodno krema gel. I nema taj osjećaj gela, je 429 dinara. Imam dva laka, u pitanju su ovi 16 Cosmetics, 60 Seconds Fast Dry, izgleda ovako, čekajte samo da probam da ih uhvatim. Ja ovaj imam na rukama i ovo je neka lavanda boja. Znam da vi to možete vidite. U broju 468. Ovi lakovi su fantastični, toliko su dugotrajni i zaista se brzo suše, što je meni jako važno jer ja to sve tako na brzinu i u posljednjem trenutku mažem. Zaista sam zadovoljna i dosta je veliki. Njegova cijena je sad 160 dinara, čini mi se, jest. 160 dinara, oni su sada sniženi, u Liliju sam ih uzela. A ovaj drugi je u broju 463. Ovo je ona prelepa baby plava boja. Mislim da su ove dve nijanse fantastične. Će biti za sad proleće i leto, jedva čekam. Ja sam već namazala ovu boje lavande. Zatim imam maskaru. U pitanju je Extra 3D Lashes od Rimmela. Izgleda ovako. Njena cijena je bila 379 dinara. Ona je na nekoj akciji. Sad ću vam pokažem četkicu. Ne znam uopšte da vam kažem, baš je specifična četkica. Ovdje je spljoštena, pa onda kao ima malo. Uopšte nisam nikad koristila ovu njihovu maskaru i baš me zanima kakva je, pošto mi je ona Essence pri kraju, pa eto hoću da prosto probam neku drugu. Ova je već bila na toj akciji, a ove Essence kod mene nije bilo, tako da sam uzela nju. Ja sam već rekla u prethodnom videu, čini mi se da je u Liliju i DM-u, u stvari za DM nisam sigurna, ali da je u Liliju sniženje Essence proizvoda određenih, naravno, 129 dinara. I naravno išla sam od Lilije do Lilije, nisam puno stvari mogla da nađem, našla sam bila samo one dve sjenke Essence-ove.
i baš sam bila razočarana. I setim se da, pošto se Vojvode Stepe radi, da tamo ima Lili i pretpostavljam da je mnogo manja posjećenost, jer prosto tu saobraćaj baš ne radi najbolje, znači uopšte ne radi. I otišla sam tamo i verovali ili ne, njihovi svi manje više proizvodi su na akciji, tako da sam ja izašla sa 7 senki odande i nekim ovim sjajevima. Sad ću da vam pokažem. 3 su mi iz ove kolekcije Metal Glam. Meni je sada sunce malo ovde, pa ja se izvinjavam zbog toga. Vjerojatno mi se menja svetlost. Prva je u broju 15 Hello Goldie. Nadam se možete vidite. Ovo je neka zlatkasto roze nijansa. Znači nijansa roze zlata, da kažem, ajde tako. Neću raditi sad svočove, ništa, da video ne bi trajao dugo. Prva je ova Metal Glam u broju 15 Hello Goldie. Ovo je neka zlatkasto rozikasta boja. Ja sam za sad zadovoljna kako su ove senke i pigmentacijom i kako se nanose na kapak. Ne truse se, meni se dopada, ali isprobat ću ih pa ću onda uraditi recenzije. Sljedeća je ova srebrna 12 Are You Grey. Zapravo sivkasto, srebrnkasta, kako god. Zatim imamo u broju 7 Golden Up. Ova mi se najviše sviđa. Ovo je zlatna, zaista je prelepa. Odlična je i kao highlighter na obrazu, ovaj sam je probala. Zatim imamo iz ove njihove eyeshadow mono senke obične. Ovo je Sparkling Effect u broju 6 Metropolitan. I ove senke su sve koštale po 129 dinara. Ovo izgleda ovako. Pigmentacija ovih senki je još bolja od ovih Metal Glam njihovih senki. Zatim imam ovu u broju 02 Dance All Night. I ona onako ima šimera i šljokica u sebi. Zaista je predivna jedna zlatna nijansa. Sljedeća je u broju 35 Party All Night. I ova je predivna, ovo je neka boja kao starog zlata, rekla bih. I kao što možete vidjeti, ja sam nju zagrebala s ove ovde strane. Evo, ona izgleda ovako. Pigmentacija joj je odlična. Ona deluje dosta svetlije, međutim kad vi nju zagrebete, ona deluje tamnije. Ali meni je svaki svoč, ja sam namjerno na istom mestu povučem prstom, pa stavim na svoju ruku, pa povučem, pa stavim da bih uporedila. I zaista je identična senka svaki put kada umočim prst na istom mestu. Ja mislim da ovo samo pokazuje možda ova površina senke kako senka izgleda na vašem oku. Jer zaista je tako, predivna je senka. Meni su ove senke odlične i pogotovo tako kad ih uzmem za 129 dinara, ovo je kao jedna veća, bolja paleta što sam uzela. I broj 09 Get Ready. I ovo ima šimera u sebi, iako je jedna lepa brown nijansa. Kada sam kod senkica, ja sam davno uzimala Golden Rose senke i tada su neki isto njihovi bili karmini i one kuglice i to se prodavalo samo u određenim parfumerijama i sad kad je došao u Lili, puno stvari su zbacili i zaista su, ja kažem, ja ne mogu da verujem koliko su dobri, fenomenalni su stvarno, svaka im čast. Ovo je broj 210, ovo je jedna senka, uzela sam jednu, čisto je to kao da probam, kada sam gledala tamo na onim njihovim testerima, delovala je odlično. Ovo izgleda ovako. Ovo je mat brown senka. Ću da vidim. Da, pogledajte. Fantastična je pigmentacija. Pogledajte pigmentaciju. 200, sad ću da vam kažem, 220 dinara košta ova jedna senka. Zaista je prelepa i mislim da su odlično, oko svilenkaste teksture je zaista pigmentacija i isprobat ću pa ću vam javiti.
ja sam oduševljena njihovim proizvodima, stvarno me oduševljavaju. Zatim imam, kada sam kod Golden Rose-a, imam Carmin, ovako je pakovanjce. U broju 127, ovo nije ona mat kolekcija i on izgleda ovako. Pogledajte kako je lep. Ovo je jedna onako nude roze nijansa. Ovo je fantastično, toliko je lep. Probala sam ga čim sam sela u kola. Hidratantan je jednako da ga mažete, kremast je i baš je pigmentovan. Ja sam oduševljena. Ovaj Carmin je koštao 217 dinara. Imam još Rimmel Kate Moss i oni su vam na akciji. U nekim Lilijima su recimo oko 300 dinara sniženi, a u nekim onim policama, ja sam kupila tamo, 299 dinara i ovaj je u broju 109. Ovo je jedna onako predivna nijansa, ovo je naranđasta nijansa i sa njom ću raditi jedan od sledećih make-up tutoriala. Mislim, ne moram da pričam da je pigmentacija i formulacija ovih karmina savršena, toliko su pigmentovani i kremasti, hidrantni, zaista su fantastični, uopšte ne isušuju usta i traju dugo. Za usta još imam ovaj 3XL Essence Shine sjaj. Ovaj je u broju 27, Just Me and My Lip Gloss. Ovo je kao neki crveni sjaj, međutim, on je dosta sveta, ne znam da li to može se vidi na kameri, skoro pa providan. I on je koštao 129 dinara. Meni su ovi sjajevi fantastični, zaista, zato što nisam nešto toliko velike ljubitelj sjajeva, ali nije previše lepljiv, a opet je gust i zaista, eto, ok je, prosto ponekad tako da ga, samo njega namažem i spremna sam da idem, da mi prosto usta budu hidrirana. I dva koja su me apsolutno oduševila, Essence, opet 3XL Long Lasting, da, ovo je bio samo, znači, 3XL Shine sjaj za usta, a ovo su 3XL Long Lasting sjajevi. I imam u broju 1 Baby Doll's Favorite i ovo je neka naranđasta nijansa. Zaista im je pigmentacija predivna. Doduše, oni jesu malo onako lepljiviji, ali pigmentacija im je predivna, onako stoje dugo na ustima, zaista su savršeni. Miris im je fantastičan. Imaju onako blagog tog nekog šimera u sebi, te kao dijamantski neki sjaj, prosto da kažem. Ovaj nema u sebi tog sjaja. Ovo je broj 3 Very Berry i ovaj mi je od ova 3 omiljeni. Ovo je predivna roze nijansa na ustima. Izgleda, mogu da kažem, pa identično kao onaj Eclair što imam iz NYX-a. Ne znam da li traje tako dugo i lepo, ali je zaista fantastična boja. I dva proizvoda za lice. Prvi je ovaj She Bronzing Powder. Ovo imate da nađete u DM-u. Zaista je fenomenalan. Ovo je DM marka, u pitanju je broj 403. On je mat, pigmentacija mu je meni bar odlična, s obzirom na to nije onako prejaka, ali taman zaista da možete sa njim jako lepo da radite. Divno se blenda, ja sam ga samo jednom probala, utisci su mi ok, ja prosto i volim kada neko nešto pohvali i kada se meni dopadne. Ovo sam videla kod Emilije Milojević, ona je to preporučila, ja sam zaista oduševljena ovim čudom i njegova cena je bila oko 300 dinara. Omiljeno rumenilo naše Vine, ona je pričala o njemu, puno puta sam ga i viđala po Liliju i hoću i neću i sve kao svaki put nešto drugo kupim i prosto nikad nije došlo na red, ali ovaj put sam ga opet videla i rekla sam to je to, moram da ga kupim. U pitanju jedan Global Icon, ovo je ona Rock Out limitirana kolekcija, njega možete naći i dalje, stvarno ga ima na stalcima u Lilijima. Ovo ima u sebi 3 boje
svetlo roze, malo tamnije i ljubičastu i zaista je fantastično. Pigmentacija, ima tako šimera u sebi, tako daje lep sjaj i onako svežinu obrazima, podigne ih predivno i dajte neki sjaj i taj kao neki, što kaže Evina, dol izgled obraza, kao lutka izgledate, zaista je predivan, mnogo mi se sviđa, ja mislim da će ovo biti jedan od mojih omiljenih. Ja generalno SOE proizvode obožavam, tako da mi je baš drago što je i ovo njihov proizvod. I kada je ovaj haul u pitanju, to bi bilo to. Hvala vam puno što gledate. Ako vam se svideo video, obavezno ga lajkujte. Postavite moj subscribe kako bi vam stizala obaveštenja kada izbacim nešto novo. Do sledećeg viđenja. Ćao!